Dobro jutro, drugari. Kod nas je pola šest ujutro, noć, strašno. Zašto tako rano snimam video? Pre nekih pola sata zvao me Semjon Pego, ja sam otpravio poruku na WhatsApp, rekao, brate, kako je tamo, jesi živ, šta se radi, pošto njemu prete mu da će da ga ubiju Azerbejdžanci zbog toga što prenosi istinu, preključe uopšte napravio takav haos u Azerbejdžanu zato što je otišao na teritoriju Nagornje Karabaha koja po svim kartama azerbejdžanskim koje publikuju je pod kontrolom azerbejdžanske armije, a u stvari tamo se nalazi armija Nagornje Karabaha. Ispada da sam vas ja malo lagao, znači da vam nisam pričao celu istinu. To nisam radio specijalno, jednostavno ni ja to nisam znao. U našem razgovoru pitao sam Semjona o nečemu što me veoma mučilo. Ja nikako nisam mogao da shvatim kako mogu azerbejdžanski bespilotniki, turski bespilotniki, azerbejdžanska avijacija da zaleće se tako lako na teritoriju Nagornje Karabaha, ako znamo da Jermenija ima ne malo protiv avionskih sistema Buk koji mogu da gađaju do 10.000 metara. Takođe imaju tri sistema S-300, znači protivvazdušna odbrana Jermenije je veoma dobra. I za mene lično šok je bio kada mi je Semjon objasnio da tamo u stvari uopšte ne ratuje jermenska armija. Znači Jermenija nije ušla u taj rat. Ratuju isključivo borci Nagornje Karabaha i dobrovoljci koji su došli. I svi gubici koje imaju borci Nagornje Karabaha su uglavnom zbog toga što nemaju savremenog naoružanja, uglavnom protiv avionskih sistema. Sve se ratuje po staromu i većinu gubitaka koje daju Azerbejdžancima su iz samih prostih protiv avionskih sistema koje streljaju sa ramena, znači PZRK tipa, čini mi se OSA kod nas da je u Srbiji. Znači, ja sam bio u šoku, ja svaki pregled novosti, kad sam čitao i azerbejdžanski i jermenski, uvek se priča o Azerbejdžanu i Jermeni, znači ja sam bio uveren 100% da je Jermenija u tom ratu. Međutim, ispada da Jermenija ne pomaže Nagornjem Karabahu, verovatno im dostavlja nešto oružje, to uopšte nije pitanje sigurno. Međutim, sama Jermenija sa svojom tehnikom, vojnom tehnikom, sa svojim protivavionskim sistemima, sa svojom armijom, uopšte ne pomaže Nagornjem Karabahu. U to vreme, znači svi u Jermeniji i Jermeni u Rusiji traže od Rusije da se umeša fizički u taj rat. Vi možete to da shvatite? Ja iskreno ne mogu. Sem, naravno, Nikola Pašinjana koji nikako ne želi da se Rusija umeša u rat. Ja ne shvatam to. Ja ne znam, ja ću sada prevarim malo ovo sve što sam dobio informacija, ali eto, to mi je najnovije, čisto da znate šta se dešava. Znači, Jermenija ne učestvuje u ratu na Nagornjem Karabahu. Za mene je ta informacija šok. Ja sam ostao bez reči za tako nešto. Uglavnom sam im pego je obećao da će da vam pošalje pozdrave sa Nagornjeg Karabaha. Bio je veoma zadivljen time što Srbi prate situaciju tamo i veoma mu je prijatno. Tako da, momci i devojke, to su vam najnovije informacije. Na frontu, po njegovim rečima, se ništa nije dešavalo. Znači, uglavnom sve što ide, to su artiljerijske borbe i to je bombardovanje gradova, kako sa jedne, tako i sa druge strane. Toliko za sada. Ja stvarno u šoku sam i ne mogu da verujem, ja još moram da prevarim sve te informacije.